sigurno svi pratite fudbal, a ne možemo da na ovom kanalu ne spomenemo najbolja svetska i evropska prvenstva našeg detinjstva. Ostanite samo da vidite šta se to dešavalo od 98. do 2006. Moje odrastanje i vezivanje za fudbal i aktivno praćenje fudbala kao fenomena odrastanja i onoga svega što sam hteo da budem kao klinac, kao fudbaler, vezano je za, i uvek će biti vezano za 98. i svetsko prvenstvo u Francuskoj. Dakle, čuvena utakmica Francuske i Brazila, gde je Francuska izdominirala bukvalno čitavo prvenstvo, gde su se proslavili igrači poput Petita, Zidana, koji je bio svetska senzacija, debelog Ronalda i Thierry Henrya, Davida Trezegueta naravno. Tako da ovo bi počeli verovatno od 98. i prvenstvo u Francuskoj. Dakle, 3:0 za Francusku, Brazil je poprilično izduvao ovde sve šanse da postane vrhunska reprezentacija i da pokaže ono što su znali, jer je Ronaldo bio potpuno neprepoznatljiv, ostatak tima je bio nezagrejan i nezainteresovan, ali same činjenice u vezi sa prvenstvom mi nisu toliko bitne. Svi smo pratili prvenstvo i 98. će nam svakako biti u glavama zbog jednog čuvenog nemilog događaja kad smo prošli grupu, ali taj događaj je obeležio jednu generaciju i kažu da se ta prečka i dan danas trese. Mijatović prečka! Pratili smo to kao klinci i nosili smo čuvene dresove, kao Sava Milošević i Siniša Mihajlović podizali kragne, imali onaj stari dres sa onom čuvenom loptom, plavo-belom. I to je bilo neko prvenstvo koje je obeležila ta nesrećna prečka, iako smo prošli grupu. Francuska je triumfovala i to je bilo jedno od onako ozbiljnijih prvenstva na kojima su pokazali da znaju da baš igraju i da su imali strašan tim. Euro 2000-te Holandija i Belgija organizovali 16 reprezentacija, čuveni Euro, njega se sećam kao juče, zato što smo bili na ulici i igrali smo se nešto napolju. I sećam se, jedne se druge utakmice, ne sećam sem utakmice sa Holandijom u eliminacionoj fazi. Čuvenih 6:1 i bolesni Patrick Kluivert koji nas je zavio u crno i kog nisam više mogao u životu da vidim ni na TV-u, a ne do Bog uživo. Tako da to je jedno od prvenstava koja su onako bila u moje, ajde kažem, top 4 koja sam nabrojao, ali ovo je bilo onako baš upečatljivo zbog tog poraza i sećam se da su tada baš na tom prvenstvu bile najbolje, u stvari jedno od najboljih prvenstava što se tiče sličica. Dakle, mi smo kao klinci skupljali, kao i svi klinci, sličice, bit će posebna epizoda i o tome, ali sličice sa Euro 2000-te se sećam kao danas, bukvalno album je bio nešto preskup za klince i niko nije mogu da ga toliko popuni, jer opet nismo imali toliko para kao deca i onda smo fuljali sličice, tapkali ih, menjali ih da bismo popunjavali taj album, a to je bilo jako skupo popuniti. Sećam se da je nečiji ćale čak slao poštom, slao je poštom kao Paniniju valjda, kojemu sličice trebaju, pa ti oni pošalju kao kupiš i ne znam, po sličici platiš, ne znam, 50 dinara u to vreme ili ne znam, neku baš lovu ozbiljnju da ti oni pošalju sličicu. Nakon toga 2 godine, dolazi čuveno prvenstvo u Japanu i Južnoj Koreji 2002. svetsko. I bilo je baš ludilo, ali čitavo prvenstvo od onog ludog Ronaldinjevog gola, pa Rivalda, pa Ronalda, pa gomile igrača i Francuske, kasnije lude Turske koja je došla ne znam kako tamo do polufinala, Južne Koreje za koju su svi rekli kao da je namešteno i nenormalno dobrog. Kasnije sam po struci saznao da su tada Japanci implementirali neke HD signale i gomilu nekih novih kamera i tehnologija za praćenje. To je bilo jedno od tehnički najinovativnijih svetskih prvenstava kada je signal prenosa u pitanju. To prvenstvo je možda bilo najbolje i
Dan danas se sećam i pehara i sećam se lopte. Znam da je ta lopta i te sličice kao i ovo prethodno prvenstvo su obeležili naše odrastanje. Dakle, ko je imao tu loptu, taj je verovatno bio neki buržuj i s njim je ono kao bilo ulaziti u pregovore jako teško, morala ili travnata površina ili nema od lopte ništa. I čuvena Ronaldova frizura, za koju danas bi ga verovatno pitao gde je, ako ga pitam gde se šišao, verovatno hoću da menjam auspuh ili DPF filter. To je negde obeležilo 2002. Sjajno prvenstvo, naravno Brazil je pobedio 2-0 Nemačku i to se tako završilo. Čini se da je Miroslav Klose imao 5 golova i da je bio jedan od boljih strelaca. Posle njega prelazimo na neverovatno evropsko 2004. u Portugalu. Čuvena siva lopta sa crnim linijama, perfektan teren. Tada je, sećam se, dominirala FIFA 2004 baš sa reprezentacijama i bila je ludački dobro odrađena igra. Znam da je nisam ispuštao neko vreme kada sam je nabavio od drugara i pamtim to prvenstvo u stvari najviše, čini mi se mi nismo ni kvalifikovali, ali pamtim ga najviše po toj kao zabezeknutosti da su Grci osvojili kao Grci su osvojili evropsko prvenstvo i to je bilo onako potpuno ludilo, ali mi je, kažem, u glavi najviše ostala FIFA 2004 i ta lopta, taj dizajn lopte. Uvijek sam se divio dizajnu lopte za svako prvenstvo. Sad su postali nešto posljednje generični, ali ovo sve ostalo je bilo baš onako osmišljeno dobro i bio je onako uvek neki inovativan dizajn, pogotovo što je bio početak 2000-ih i onda je tu bilo stalno nekih inovacija, što je meni bilo uvek jako bitno i bilo mi je super da vidim nešto novo, da je svako prvenstvo nosilo nešto svoje. Čini mi se da je najbolji igrač bio Teodoras Zagorakis, šta god to bilo, i ovaj čuveni golman Nikopolidis, Sedi, što je stalno na PES-u 6 bio onako bela glašica, što bi rekli. Sem Euro 2004 dolazi ono čuveno svetsko prvenstvo koje želim isto da zaboravim posle Eura i pravim se kao da se nije desilo 2006. u Nemačkoj. To pamtim, prolazak Robena pored Gavrančića, ili kako se zove, onaj gol, mislim, to je bilo ludilo, ta grupa i onaj bolni poraz, onako, od Argentine od 6-0 je bio poslednji ekser u naš kovčeg, ali to je jedno od poslednjih, da kažem, svetskih prvenstava kojih se sećam iz tog perioda, a ovih 6-0 me je samo dotuklo na kraju, tako poraz za porazom, tako da to je isto jedno od prvenstava kojih se onako baš sećam i koje se organizovalo na vrhunskom nivou. I onda dolazi to čuveno finale, mislim, Italija, Francuska i ono nabadanje glavom od strane Zidana, koji ipak biva proglašen najboljim igračem prvenstva, ali Materazzi, koji je vrhunski italijanski provokator, na svoj način obeležava svetsko i sam utakmici ili na prethodnom. Ne mogu da se setim, u svakom slučaju to mi je bilo bizarno. Prilično ovako zanimljivo po skandalima, prvenstvo za sve koji vole fudbal i vole pikanterije i vole skandale, to bilo im je prilike za svega da se nagledaju te 2006. Pišite mi u komentarima šta mislite vi o vašim omiljenim prvenstvima, može i ovo pre 98. Rad sam da čujem, a mi se vidimo u nekoj sledećoj epizodi. Vi ste na kanalu Milenijalac, mesto gde, nostalgija nije simptom, nego normalna pojava. Do sledeće epizode, vidimo se.